на 70 км од Скопје се прави најубавото француско печиво во земјата од раците на Мухамед Шишко. Фамилија, преубави деца, дуќан, занает стар, уште од предвоена Југославија, традиција. Доволно за делот на салатата што треба да се надополни. Ja se izvinjam što pričam srpski, pošto sam živio u Srbiji, tamo sam odrastao, tamo sam se školovao. Naša familija potiče, znači, prezime Šiško, znači, tradicionalno radim ovaj posao. Znači, moj deda, pokojni sad da kažemo, 1931. znači, u Beogradu imao svoj lokal. Znači, to je jedna linija, znači, tradicionalna koja dan danas koleno uz koleno se radi. A u makedonskom kraju, da kažemo, za Gostivar, znači, mi smo poznati u poslastičarstvu i u ovome. A ja sam zavolao ovaj posao što mi je bio mnogo interesantan, pošto je i ovaj umetnost što se radi, pošto se radi više, znači, kao umetnik si pleteš, praviš, interesantno. Pa ne, ovaj interesantan kraj, da kažemo, za Gostivar, prilično Gostivar je kao grad, navodno, a Gostivar momentalno, kako ga gledam, to je razvijeno selo za mene, pošto sam odrastao u metropoli u Beogradu. Ova testa, da kažemo, znači, bez obzira na nacionalnosti, prihvatili su mnogo dobro pošto su kvalitetne. Znači, pričamo, znači nije nešto globalno veliko, znači malo, ali kvalitetno. Nema šta da mislim, Makedonija je poznata po tome, znači krajevima, znači makedonskim da pričamo. Zna se, Makedonci su poznati za ovo, znači Albanci su za ovo, Turci su za ovo. U suštini, makedonska kuhinja, da kažemo, je kvalitetna. Pošto uvek nismo imali nikad veštačku hranu, trudili smo se sve sa svežim stvarima da radimo i ja vidim i znači, perspektivu da jednog dana da će da dođe ovo naše, znači naše da kažemo, makedonsko da se traži i što je najbitno sa znači, zdrava hrana. Pa ostalo mi, znači i Srbi su poznati ako gledamo na tome na Leskovački roštilj. Znači da, Makedonci su poznati, znači da kažemo imati jela što je gravče, kuvana jela više, pošto ovo se više računa kao brza hrana, sa drugim dodatacima svojim. A albanski su poznati po pitama su poznati, znači tradicionalno u to vreme što su se razvijali sa oklagijama, ručno sve. Testo se sastoji od brašna, od vode, znači ima i drugi sastojci koji se stavljaju. To ću vam kažem kad budem krenuo da radim. Znači sad ćemo da pripremimo, znači što smo zamesili testo, ćemo pripremimo za krofne. Majstore, da li možete da mi dodate testo? Znači ovako, kako smo pripremili testo, ostavili smo da otpusti. Ja se izvinjam, da li možete sukalka da mi dajete ili oklagija? E, hvala. Znači ovo testo se razvlači. Idemo znači u dužinu gore-dole, što sam vam prethodno objasnio, znači prethodno, testo je ko čovek, znači živi organ. Znači, testo smo doneli u obliku kruga. Sad ćemo da ostavimo malo da ostoji, jedno, dva, tri minuta. Znači, ovo je konkretno krofne domać. Samo da zovem majstore, aj uzmite ovo, budite ljubazni. Evo, devojka je čudno interesantno gleda. Što je najžalostnije, muškarac pravi, žena gleda. Znači, đevreg ja tretiram kao jedna hrana brza, što mi je interesantno, znači, kao krug, znači, spaja ljude u krugu svi da budu. Za vreme Rimljanina su bili, inače, pekari mnogo jači, krupni, znači, razvijeni. Pošto danas je 21. vek, tretiramo, pošto sve više se radi mašinski, ne radi se više ručno i zato smo malo slabi, izgledamo kao manekeni. Majstore, da li možete mi date da pokrijem? Znači, sad uzimamo jedan prost najlon, znači da kažemo prost, ali čist, normalno. Znači, došli smo do procedure pečenje. Znači, ovo se stipli, znači ne baca se po podu da bi počeli da možemo da koristimo. Znači, uzimamo polako i okrećemo od suprotne strane i ubacujemo u maslo. Konkretno, znači, krofne.
u svetu postoje američke krofne i ovo ostalo, u odnosu na Makedoniji, ove krofne, znači, mogu da nam zavide i stranci. Nije, znači, interesantno i ako neko pojede živo, pošto smo mi živi ljudi, znači, to ne smete za organizmu, čovek ne može da umre od toga. Znači, u Makedoniji, znači, pretežno se traži da bude mekano, uvek sveže i ovo ostalo. Odnosno na prethodno, kako sam shvatio, kako sam vidio u životu, u zapadu više idu na princip, znači, smrznavanje, nosenje, pakovanje, hladne stvari, više koriste to. Ove krofne, znači, možemo da dezertujemo, znači, sa prelivima, čokolada, krem, bela čokolada. E, pa salata, interesantno pitanje je to. Znači, salata me asocira, znači, salata je, znači, ako pričamo šopska salata i ovo ostalo makedonska salata, što je sve mešano, znači, i ovde kako ja tretiram, kako gledam, i ovde ljudi u suštini su, znači, pričamo, znači, albanska, makedonci, pravoslavci, Srbi, znači, to je interesantno što svi u suštini lepo živimo, znači, čovjek se jednom rodio, jednom će da živi, jednom će da umre. Znači, ne gledam, znači, gledam sve okej. Okay. I to je interesantno, ko jedna salata mu dođe. E, ajde, srećan pat, Švabo, čuvaj se! Definitivno.